Mnogi od vas će reći da su duhovno jaki i da ih gledanje lošeg programa na TV-u ne može pokolebati, da je to za njih obična zabava. Da, to vas možda zabavlja, ali ujedno i postavlja u vas raznorazne pogrešne vrednosti. Kada postavljaš đubre u sebe, pre ili kasnije na neki način će to isto đubre morati i da izađe. Neki ljudi pravdaju emisije loše kvalitete i kažu da, kad bismo izbacili sve psovke i disfunkcionalnosti, sigurno bismo mogli pronaći vrednost u tom programu. Da, slažem se, to je sigurno tako. Ako odete na deponiju smeća i dovoljno dugo tražite, sigurno ćete naći neki keks koji izgleda potpuno netaknuto i čisto. Ali svi mi dobro znamo da nije vredno kopati po đubretu da bismo našli nešto što je dobro, jer vi zaslužujete mnogo bolje od toga. Vi ste hram svemogućeg Boga. Svi smo napravljeni po Božijem liku, što znači da smo određeni za velike stvari i treba činiti sve što možemo da bismo taj hram održavali što čistijim. Znala sam čovjeka koji je svojevremeno imao prelepa, kvalitetna kola kojima je menjao ulje svaka 3 mjeseca. Iako mi vozači menjamo ulje na godinu dana, ali on je menjao bez obzira da li je to bilo potrebno ili ne. Koristio je ulje za motor koje košta duplo više nego obično ulje, a u auto je sipao samo najkvalitetniji benzin, jer je hteo da ta kola vrše svoju funkciju na najviše mogućem nivou, da budu u najbolje mogućem stanju i da traju što je duže moguće. Na takav način vi treba sebe da vidite. Mi smo veoma vredna bića. Svi smo neverovatno talentovani za različite stvari. Mi smo jedinstvena i nadarena bića. U psalmima Davidovim čitamo: Šta je čovjek te ga se opominješ, Gospode? Učinio si ga malo manjim od anđela. Slavom i čašću venčao si ga. Koliko brže biste se kretali, koliko ispunjeniji bi vaš život bio kad biste bili selektivni prema tome šta stavljate u vašu psihološku mašinu. Naravno, vi možete biti izloženi programu sumnjive vrednosti i družiti se sa ljudima koji umanjuju vašu vrednost i vaše unutrašnje vozilo će se i dalje kretati. Ali ja govorim o dostizanju vašeg najvišeg nivoa. Kada u sebe postavljamo kvalitetne sadržaje, da li ste svjesni koliko ćemo problema izbeći, sa koliko manje izazova ćemo se susretati? To je nešto što je i kralj David, o kome čitamo u Bibliji, propustio i pogrešio. On je bio veliki lider, mnogo je voleo Boga, pisao je prelepe pesme, koje i danas čitamo, ali je dopustio da njegova mentalna pažnja popusti i nije dovoljno čuvao kapije svog uma da ne gleda ono što ne treba da gleda. Naime, jednog dana je bio na krovu svog divnog doma i razgledao je unaokolo, a onda je ugledao prelepu ženu kako se kupa. Sve što je David trebao da uradi, koristeći se današnjim terminom, je da promeni kanal, da se okrene i ode. Bog uvek daje šansu i ne iskušava nas većim iskušenjima od onih koja možemo podneti. Na početku svakog iskušenja dobijamo upozorenje, osjećamo se nelagodno i neprekidno slušamo glas iznutra. Ovo nije dobro. Menjaj kanal. Ne druži se više sa tim ljudima. Skloni se iz tog okruženja. Nikada ne pravimo grehove, a da nas Bog isprva ne opomene. Kad se prisjetimo svih loše donešenih odluka i grehova koje smo napravili tokom života, uvijek ćemo iznova prepoznavati da smo na početku bivali jasno upozoreni izvesnim unutrašnjim alarmom da nešto nije u redu i da treba da se sklonimo. Vi ste tako znali da to što činite nije u redu, ali ste ignorisali taj unutrašnji glas koji vas je upozoravao. To je uradio i car David. Jednostavno je ignorisao upozorenje na opasnost od greha. Čak i uradio suprotno. Potpuno se zainteresovao da sazna ko je ta žena koja je se kupala, jer je izgledala veoma lepo. Tako je upao u ozbiljnu vanbračnu vezu
i dospeo je do toga da namesti pogibiju njenog muža da bi ona bila slobodna. Sve jedan greh za drugim. A sve je moglo biti izbjegnuto samo da je bio disciplinovan oko toga šta je gledao. Dobra stvar u ovoj priči je da se car David pokajao i da je mnogo naučio iz svog greha. Zato je potrebno obraćati pažnju na unutrašnji alarm koji te upozorava ako je pogrešno i loše ono što gledaš, da bi držao čistim od grešnih i iskušavalačkih slika svoje misli i svoj um. Gospod ne želi da nas distancira od nečega, već da nas što više približi nečemu. Drugim rečima, Bog ne želi da naš život bude jadan i pun kojekakvih zabrana, već sasvim obrnuto od toga. Jer ako činite stvari koje su po Božijoj volji i po Božijem zakonu, imat ćete više prijatnosti i zabave nego ikada pre. Jer Gospod želi da nas postavi u život obilja, ispunjenosti i izuzetnosti. Zato hajde da mi učinimo svoj deo i budimo selektivni. Često se, kroz celu Bibliju, ljudski život poredi sa orlom. Kad proučavate orla, onda vidite da je njegova snaga povezana sa njegovom ishranom. Interesantno je da orao nikada ne jede išta što je mrtvo. Druge slične ptice, kao što su gavranovi, svrake, vrani i lešinari, hrane se leševima i svim što pronađu, ali ne i orao. On nikada ne traži ono što se najlakše pronalazi za jelo, kao što su leševi drugih ptica i životinja. U Bibliji se navodi da mi treba da se uzdižemo krilima kao orlovi, ne kao lešinari, ne kao kokoški ili vrane, već kao orlovi. I kao što je to slučaj kod orlova, i naša snaga je povezana sa našom ishranom. Naša snaga je ono što u sebe unosimo. Ne možete ići ceo dan i jesti mrtvu hranu, a potom očekivati da budete snažni i zdravi. Kad ste u okruženju ljudi koji neprekidno ogovaraju, ono čime vas hrane je mrtva hrana. Kada posmatrate nezdrave i sumnjive TV programe, hranite se mrtvom hranom. Tačno je da orao može da preživi ako se hrani sa kokoškama i lešinarima, ali nikada neće moći biti onakav kakvim ga je Bog stvorio da bude. Mnogi od vas koji sada slušate, možete otići na sasvim drugi nivo življenja samo ako biste promijenili unutrašnju ishranu. Ako napravite odluku da ćete prestati gledati programe koji vas čine kompromisnim sa sumnjivim vrednostima, ako rešite da nećete provoditi vrijeme sa ljudima koji ogovaraju, vidjet ćete veliku promjenu u kvalitetu vašeg života. Možda provodite vrijeme sa ljudima koji su stalno negativni, stalno se žale na okolnosti i druge ljude. Ne treba da ih povredite i svečano im kažete da se više nećete družiti sa njima, već treba da polako i vrlo suptilno počnete izbjegavati druženje sa njima. Zapamtite da ste vi orao i da ne želite da se hranite mrtvom hranom. Ako neko drugi želi biti gavran ili kokoška, to je njihov izbor, ali to nije ono što ste vi. Ako želite Božije blagoslove, ne možete pasivno sedeti i primati sve sadržaje u sebe. Morate biti aktivni i tražiti okruženje koje vam pruža bolji kvalitet. Ako gledate TV i pojavi se program za koji osjećate da nije kvalitetan i duhovno zdrav po vas, ne možete sedeti pasivno. Dohvatite daljinski i promenite program. Budite aktivni i ne primajte sve sadržaje koji vam se nude. Ako vaši prijatelji žele da gledaju film za koji vi osjećate da nije u redu da ga gledate, onda ne treba da kažete sebi, ma ne mogu to da izbegnem. Možda će reći da sam staromodan i da sam zatucan. Podsjetite se kome treba da ugodite, Bogu ili ljudima. Ako hoćete biti kao orao, onda to zahtjeva više rada i više discipline. Neki vaši prijatelji možda to neće moći da razumeju, možda će biti uznemireni takvim vašim ponašanjem. Ali naučila sam jednu važnu stvar. Nisu svi ljudi spremni da plate cenu da bi bili kao orlovi. A vi,
Ako hoćete biti kao orlovi, ne možete provoditi vreme sa kokoškama. Ne možete biti neaktivni kad ste izloženi lošem i nekvalitetnim sadržajem, jer je potrebno da se hrabro suprotstavite. Nemojte pasivno sedeti i dopuštati da neko pravi kantu za đubre od vašeg uma. Naše uši i oči nisu receptori smeća. Ljudi imaju svo pravo da kreiraju predstavu, film ili emisiju kakvu god žele. Ali i mi imamo sva prava da to ne gledamo, ako nam ne odgovara. Kada neko oko vas počne da priča nedolične stvari ili šale, nije potrebno da nekog grubo upozoravamo, ali je potrebno da dovoljno poštujemo sebe kao hram živoga Boga i polako se udaljimo od takvog razgovora. Ne sedite neaktivni i ne reagujući. Vi ste možda okruženi ljudima koji su negativni i ogorčeni, koji se stalno žale ili psuju i proklinju, i možda nemate kontrolu nad tim. Ali evo ključa. Postavljajte u sebe dodatnu količinu zdrave hrane, obzirom da vas oni hrane mrtvom hranom. Slušajte dobru duhovnu muziku. Čitajte dobre duhovne i kvalitetne knjige. Neki put vas i vaš sopstveni um hrani mrtvom hranom. Slušajte pozitivne poruke raznih kvalitetnih govornika. Ne hranite se strahom, pretnjama pred budućnošću i kataklizmama. Slušajte nešto što će vam pomoći da rastete, nešto što će vas inspirisati. Obzirom da postajemo ono što jedemo, ne hranite se smećem. Budite kao orao. Budite disciplinovani u tome šta gledate i slušate. Donesite odluku da nećete unositi bilo šta nekvalitetno. Ne unosite smeće u svoj um.